Zdravo, ja sam Katja, nebinarna sam osoba, koristim sve zamenice i bavim se drag umetnošću pod pseudonimom Destruktura. Da li bi podelila sa nama kako izgleda život nebinarne osobe u Srbiji? Kako je mišljenje javnosti o transrodnim nebinarnim telima u tvojoj zemlji? Pa mislim da za nebinarne osobe, barem iz mog ličnog iskustva, život izgleda kao i život bilo koje druge osobe u mnogim poljima. Pre svega zato što je nebinarnost teško vidljiva drugim ljudima i zato što im treba dosta vremena da razumeju i da shvate i bez nekakve komunikacije jako je teško da ljudi razumeju da ja postojim na neki drugačiji način u odnosu na njih. Možda sam im samo čudna ili drugačija, ali dok ne iskomuniciram sa njima, teško je to videti. Samim tim, situacije u koje dolazim nisu nekako posebno drugačije u odnosu na iskustva drugih ljudi. Šta za tebe znači reč diskriminacija? Da li si nekada bila diskriminisana u bilo kojoj sferi društvenog života kao što su obrazovanje, zaposlenje, zdravstvena zaštita i javne službe, na primer pri upisu na studije, u potrazi za poslom ili kod pristupa javnim ustanovama, samo zato što si nebinarna osoba? Možeš li da nam daš konkretan primjer? Pa mislim da se u mom slučaju diskriminacija ne dešava zato što sam nebinarna osoba, barem u slučajevima kada ljudi ne znaju da sam nebinarna osoba, samim tim što nebinarnost nije nešto što je vidljivo. Ljudi možda samo doživljavam diskriminaciju u smislu da ljudima nije jasno kako ja izgledam, ja sam čudna, ja sam drugačija, to je prva stvar koju vide. I najčešće mi se diskriminacija dešava na osnovu toga što izgledam na nekakav način kako oni ne odobravaju, da imaju predrasude prema meni, da mi pripisuju nekakav način života. To ne mora nužno da znači da je vezano za nebinarnost. Međutim, dešavale su mi se situacije, na primer, u samoj zajednici u kojoj postojim, gde su ljudi više osvešćeni za pojam nebinarnosti, da tu doživljavam neki vid projekcije diskriminacije koje su drugi ljudi doživjeli u okviru zajednice, pa se čuju komentari, ti si zbunjena, ti samo jako želiš da budeš deo ove zajednice, ti si sad izmislila nešto, nebinarnost ne postoji, ti jako hoćeš samo da budeš deo svega ovoga. Kada razmišljaš kada i zašto se dogodilo da budeš diskriminisana? Da li su postojali trenuci u tvom životu kada si se posebno osjećala diskriminisana? Da li su postojali trenuci kada sam se posebno osjećala diskriminisano? Pa najčešće se to dešavalo. Mislim da su trenuci kad sam se najviše osjećala diskriminisano zapravo zaista bili u tim momentima zajednice gde je meni jako bilo potrebno da ja pripadam negde, da me neko razume, da je to neko ko ima nekakve slične iskustva sa mnom, a onda sam nailazila na nekakav otpor i na odbojnost gde ne pripadam u svetu u kome ljudi nisu trans, nisu nebinarni, nisu queer, zato što sam tamo suviše čudna, samim tim ne pripadam ni njihovim socijalnim normama, ni načinu nekakvog ponašanja, a onda i u queer zajednici kao nailazim na sličnu situaciju. Koliko se sigurno osjećaš u svakodnevnom životu? Da li imaš neke posebne potrebe koje bi volela da istakneš? Pa, u svakodnevnom životu se osjećam prilično sigurno, iskreno. Dešava mi se da doživim nekakve vrste i verbalnog i fizičkog nasilja, ali u tim momentima, to su jedini momenti kada se zapravo zaista osjećam ugroženo i u tim momentima osjećam veliko razočarenje, jako veliki bes, ali van toga
ne osjećam neki preveliki strah da postojim tako kako postojim. Pošto si već pomenula, postoje li situacije u tvom svakodnevnom životu u kojima se osjećaš nebezbedno? Da li si ikada doživjela fizičko ili verbalno nasilje ili neku drugu vrstu uznemiravanja? Pa da, kao što sam i rekla, doživjela sam svakakve vrste nasilja, najčešće je bilo verbalno, ali dešavalo se i da bude fizičkog nasilja. I u tim momentima sam se osjećala nebezbedno i jako besno, povređeno, ljuto, zato što se uopšte takve situacije dešavaju. Koliko otvoreno ističeš svoju nebinarnost u profesionalnom i društvenom okruženju? Da li misliš da je važno da osobe na poslu sa kojima živiš i srećeš se u svom okruženju znaju da je neko nebinarna osoba? Apsolutno. Mislim da je jako bitno za sve ljude da znaju da sam nebinarna osoba. Bitno je za ljude da znaju da nebinarne osobe postoje generalno, zato što mislim da je zajednica nebinarnih ljudi prilično nevidljiva, prilično je teško za ljude da razumeju, to je nešto o čemu su možda nekada slušali, ali jako retko se sreću sa tim. Samim tim što to nije nešto što može da se vidi, jako je komplikovano da ljudi razumeju naš identitet bez toga da se mi njima autujemo. Tako da, iz tog razloga mislim da je jako bitno da svakome kažem i da naglasim. Vrlo često će se desiti da ljudi i pored toga ne razumeju šta im je rečeno, da su zbunjeni, da pitaju pitanja, da žele da saznaju stvari ili da se jednostavno prave kao da se ništa nije desilo i da sam ja za njih i dalje samo zbunjena žena koja nije baš nešto jasno. Mislim da je samo bitno da bez obzira na to kakvog su stava drugi ljudi oko nas, izrazimo zapravo sopstveni identitet i da smo sasvim u redu sa njim i da ga predstavimo i drugim ljudima, da jednostavno znaju ko smo mi zapravo, bez obzira na to da li će u potpunosti oni razumeti o čemu se radi. S obzirom da društvo tumači proces afirmacije roda koristeći i pre i posle, iz tvog iskustva, da li si primetila promenu u ponašanju drugih nakon afirmacije svog roda? Kada si započela socijalizaciju sa novim rodom, drugačijim od onog koji ti je dodeljen rođenjem, da li ti je život bio teži ili lakši? Život mi je apsolutno bio lakši, samo zato što sam ja po prvi put konačno razumela sebe, zato što sam po prvi put imala osjećaj da pripadam, da mi je sve jasno, da mogu jednostavno da postojim i osjetila sam veliko olakšanje i veliki mir. Za ljude koji su se nalazili oko mene, postojalo je nekakvo različito ponašanje u odnosu na pre moje socijalne tranzicije, u smislu da, mislim, pitali su mnogo pitanja, bili su prilično zbunjeni i nije im bilo jasno. Mislim da mi je samo bilo teže to što sam odjednom naišla na veliku zbunjenost, ne nužno osudu, ali ljudi su bili jako radoznali i to je vrlo često umelo da bude naporno, ali pored svega toga mislim da je jednostavno za mene to bio jedan iskorak koji mi je bio potreban, jednostavno da svi razumeju ko sam ja zapravo. U zemlji koju živiš ili čija si državljanka, da li si ikada bila primoravana da se podvrgneš nekim medicinskim ili psihološkim tretmanima kako bi zadržala rod dodeljen po rođenju? Da li bi želela da podeliš to iskustvo? Nisam imala takvo iskustvo. Koje su promene neophodne u tvojoj zemlji da bi se stvorilo okruženjem u kojem bi se transrodne i nebinarne osobe osjećale sigurno i prihvaćene? Mislim da nam je potrebno mnogo edukacije i više od svega toga potrebni su nam zakonski okviri, potrebno nam je da nas jednostavno i zakon vidi kao ravnopravne članove ovog društva i da reguliše i proces naše tranzicije i razne procese socijalizacije od banalnih stvari koje su odlaženje u banku, odlaženje kod lekara, potrebno nam je edukacija i u
nekoj medicinskoj sferi i u socijalno-političkoj sferi. Pomenula si drag i da se baviš njim. Da li misliš da bi obuka iz izvođačkih umetnosti mogla da poboljša živote transrodnih i nebinarnih osoba? Ako smatraš da je to tačno, na koji način? Pa smatram da jeste tačno. Mislim da bi obuka samih nebinarnih i trans ljudi u velikoj meri doprinela zapravo i umetnostima, generalno i performansu. Dalo bi svakako ljudima iz naše zajednice mnogo više prilika. Samim tim edukovalo bi ljude koji već postoje u okviru umetničkih grupa i zajednica na naše postojanje i na zapravo naš identitet i šta on sve podrazumeva i snosi, i otvorio bi nekakve nove prilike za nas da jednostavno možemo da postojimo ravnopravno zajedno sa drugim umetnicima, bez toga da dobijamo tipske uloge ili da budemo fetišizovani u takvoj sferi života. Možeš li se prisjetiti detinjstva i trenutka kada si i kako otkrila svoj nebinarni identitet? Koju bi poruku poslala osobama koje započinju proces rodne tranzicije? Prvi put kada sam ja zapravo otkrila svoj rodni identitet, to jest da svoju nebinarnost, je bio moment kada sam počela da ulazim u pubertet, gde do tada nisam imala nikakav zapravo koncept u glavi toga šta to podrazumeva da sam ja devojčica. U momentu kada sam počela zapravo da ulazim u pubertet, osetila sam pritisak i iz strane porodice i iz strane mog okruženja i ljudi sa kojima sam se socijalizovala da ja moram da postojim na određeni način, da moram da se ponašam na određeni način, da jednostavno moram da ispunim nekakve uloge koje mi do tada nisu nametane, i to je bio moment gde sam ja shvatila da nešto nije sasvim u redu. I da se to kako ja vidim sebe ne poklapa sa time kako drugi ljudi mene percipiraju. Poruku koju bih poslala ljudima koji ulaze u tranziciju i nebinarnim ljudima jeste da nikada nije kasno da uđu u tranziciju, nikada nije kasno da ljudima koji su u njihovom okruženju zapravo kažu za svoj rodni identitet. Nije nikakva sramota postojati na način na koji mi postojimo.